Znaš, pa recimo, vole. Recimo, šta vole ljudi kad odu u hotel? Ti odiš u hotel. Odem i platim ga. Sve platiš. Ali sve platim. Sigurno nešto poneseš iz hotela. One sapunčiće, papuče koje su u onoj kesi, neki bade mantil. Ne, pa to je već previše. A peškir gde piše o hotel? Ne. Pa garantovno ima. Nemoj, molite. Neka svećica lepa ako tamo pa se zadeš u sobi. Ja slučajno zaboravim. Neka hemijska. Hemijska, vidiš, da. Oni blokčići. Šta ljudi vole da uzmu iz hotela? Pitamo našeg dragog kolegu Slobodana Cagića, koji nam se ovog puta javlja iz jednog hotela u Beogradu. Naravno, Jovane i Deki, među nama praktično nema nikoga ko nije nekada iz nekog hotela u kojem je boravio na letovanju ili bilo kojim drugim povodom poneo sa sobom neki suvenir, tako je i u beogradskim hotelima. I došli smo da proverimo šta je to što gosti najčešće odnesu iz svoje hotelske sobe ili iz hotela uopšte. Nalazimo se u zemunskom hotelu Teatar. Marija Novčić radi u hotelu. Na rezervacijama, vi verovatno znate sve o ovome što ću vas ja sada pitati. Šta zaista najčešće gosti nose sa sobom? Pa, pored tih nekih sitnih stvarčica koje su stvarno namenjene njima, to su, na primjer, ti mali sapunčići, šampončići, generalno svi ti setovi za održavanje higijene koji stvarno pripadaju njima kao ovaj neki vid suvenira. Tu su, naravno, i hemijske olovke, neki mini blokčići koji ovaj, takođe su namenjeni kao neki vid propagande hotela. Ta, ovaj, generalno, neretko se dešava da gosti sa sobom ponesu peškir, dešavalo se da odnesu jastuk. Međutim, taj neki ovaj, najupečatljiviji detalj koji su odneli iz hotela jeste bio tuš. Tuš odneli. Jeste tuš. Dobro. A ove stvari koje ste prve pobrojali, dakle, taj pribor za higijenu koji ih dočeka u kupatilu, to su praktično platili, tako? Apsolutno, tako da to su stvari namenjene njima koje treba, ukoliko, naravno, ukoliko krenete na put, zaboravite te neke sitne stvarčice ili generalno ne nosite sa sobom očekujući da vas sačekaju u hotelu, namenjene su vama, znači apsolutno ih možete koristiti. Dobro, ovde ima, video sam i čaše i tako dalje. Jeste, dešavalo se. Vašim znakom, ali ipak ponesu. Jeste, dešavalo se da se razbiju, da se ponesu, ali opet kažem, to su neki mali sitni inventari. Takođe, pored hotelske sobe, tu je i hotelski restoran gde se dešavalo da ljudi, pored naravno hrane koju pakuju za put i ovaj, nose sa sobom, dešavalo se da ponesu viljuške, kašike, tanjiriće, kao eto neki vid malog suvenira. A jeste li vi uhvatili tu osobu koja je ponela tuš ili... Da, da, mi znamo ko je ovaj, ko je ponela tuš, apsolutno. Jeste preduzimali nešto? Kako se hotel inače ponaša u takvim slučajima? Pa za te neke... Kad otkrijete da neko ponela nešto što ipak nije trebalo donesi? Pa generalno u svakom hotelu, pa i u našem, postoji cenovnik svih stvari i svih tih nekih osnovnih sredstava koji jednostavno ne možete izneti iz sobe. Naravno, to je financijski nadoknađeno, tako da ovaj, nikakav problem nije. Hoćete kažete da se to naplatili? Apsolutno, da, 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 da. Dobro. I kolika je, recimo, šteta koju hotel može na taj način da pretrpi? Je li to osetno ili je to sve na neki način uračunato u cenu? Pa, generalno, vaš cenu noćenja u našem hotelu apsolutno nije uračunato da odnesete, na primjer, tuš, jastok ili peškir. Tako da to predstavlja trošak za hotel, ali ukoliko bi se sad, na primjer, svi peškiri odneli, predstavljao bi veliki trošak. Jedan peškir, jedan jastuk ne predstavljaju toliko veliki trošak. Nije baš tako strašno. Pa dobro, ja sam umeđu vremenu ukrao dok smo pričali jedan sapun, pa ću sad da vam vratim, da vas ne oštetim. Hvala, i mnogo hvala na ovim informacijama koje ste mi dali, naravno, eto, znači, čak i tuš poneko ponese. Čuo sam da je bilo takvi slučajevi, inače u hotelima u kojima postoje, recimo, bade mantili, ljudi ponesu bade mantil, ponesu, razume se, papuče tamo gde ih ima i tako dalje. Čuli ste, hoteli takve stvari ipak uglavnom tolerišu, osim ovih većih i vrednijih stvari. Jovan i Deki, to je to. Pa dobro, Slobodane, mogao je taj sapun da ostane u džepu. A što ti gledaš dole? Pa mislim, šta im je stalo zbog jednog tuša, šta? Znaš kako se lepo sad tušira kod kuće? Pa fino, lepo. I one čaše, oni bi... Moj ti, beži od mene. Tuširaš se kao u hotelu, jel? Pa kao u hotelu se tuširam. E, ali zamoli bi hotelske radnike. Da malo olabave. Pa ne to, pa ne, ponesem ja gedore. Ništa, odnosno klešta, ono sve, ono. Ja nego, na ovim čašama da napišu koji je to hotel. Ja skupljam to. Znaš, kao ona šolja, ono pozdrav iz Vrnjačke banje.